Super finale zadruge održat će se za samo nekoliko sati, a devojke se polako pripremaju za večeras. Spremaju haljine, nakit i sve što ide uz to. Kad su za drugarima danas stigle stvari, Milica Kemeze nije dobila toaletu za večeras. Ona je pokušala sama da dizajnira sebi haljinu, ali sa tim neće biti potrebe. Iako su ona i Bora Santana imali izuzetno turbulentan odnos, on joj spremio iznenađenje koje će sigurno oboriti snogu. Naime, Bora je na svom Instagram story objavio da donosi haljinu za Milicu Kemez. Ne sekirajte se, stiže haljina, napisao je Bora na storiju. Vidjet ćemo kako će Kemezova biti oduševljena kada vidi šta je stiglo.